Lefkada, ostrvo u Jonskom moru, smešteno između Krfa i Kefalonije. Jako, jako popularno. Turistički je veoma atraktivna destinacija. Lefkada je od Niša udaljena nešto manje od 800 km. Ako ne računamo na duga čekanja na graničnim prelazima, do Lefkade se stiže za oko 10 sati. Tokom leta, van sezone, stiže se i brže. Ovde ne plaćamo putarinu, mostarinu, već plaćamo taksu za tunel. Imaćemo veliko zadovoljstvo da putujemo ispod mora. E da, na putu do Lefkade i to vas očekuje. Za motore 0,7 evra, a za nas 3 evra. Ulazimo u tunel koji nas vodi ispod mora. Wow, sada se spuštamo. Vidite kako to je spust. Idemo još dole, još dole, još dole i tako narednih 800 metara. I dalje se spuštamo. Iznad nas je more. Upravo prolazimo mostom na baržama. Nekada je Lefkada bila poluostrvo. Međutim, 5 vekova pre nove ere, Korićeni su prokopali kanal. Trebalo je da prođu vekovi i vekovi da se ponovo Lefkada spoji sa kopnom. Ovo je most na baržama. Inače, Lefkada je nekada bila sastavni deo Vizantije. Sastavni deo Vizantije, posle toga osvojili su je Turci, a od Turaka Mlečani, odnosno Venecija. Pa je onda vladao ovdje i Napoleon, da bi 1892. godine Lefkada ušla u sastav Grčke. Evo, podiže se most, zapravo sada se spušta, sačekat ćemo. I sa leve i sa desne strane je more. Još uvijek stoje ostaci mletačke, odnosno venecijanske tvrđave. Dobro je očuvana, nema ničeg posebno iza, ali svedoči o vremenima prošlosti. I zanimljivo je vidjeti je. A ovo je taj zemljouz, zapravo kopno usred mora, zapravo put koji povezuje ostrvo Lefkada sa kopnenim delom Grčke. Dakle, put na sred mora. Lefkada je naseljena još od praistorijskog doba. Ovo ostrvo ima bogatu istoriju. U toj istoriji ima malo i nas. Naime, crkvu Svetog Marka u 15. veku podigla je Jelica Branković, supruga poslednjeg srpskog despota Lazara. Tokom zime na ostrovu živi par hiljada ljudi, zvanično 21.000, ali tokom leta ovde zna da boravi i 100.000 turista. Lefkas, puno uličica poprečnih, kafeterija, dobro jutro, dobri ljudi, i mlado i staro, i Grci to praktikuju. Ako kažemo ono da u našim gradovima i naši ljudi kada dođe vole prvu jutarnju kafu da ispiju negde na terasi, e, za razliku od nas, Grci to vole da rade na javnim mestima, u kafeterijama, zauzmu neko mesto, gledaju ko se kreće, šta radi, nose ljudi kacige ovde. U Grčkoj. Neki nose, neki ne. Ima celama donosam ta mala Grecija.
9:25 po grčkom vremenu, pola 9 po srpskom vremenu. A Srba ima ovde na pijaci, navikli ljudi da ustaju rano, da pazare. Ono, nećemo da nazovemo paradajz turizam, ali uopšte nije loše na Lefkadi ili na makom mestu sratiti na pijaci, jer gde najbolje možeš da osetiš duh nekog grada, gde ostvariš najbolju komunikaciju sa meštanima, nego na pijaci. Kako u Lefkasu, tako u čitavu Evropi i svuda. E, krenuo je pijačni dan, prodaju se lubenice dinje, ovde se nešto tiska narod, hoću vamo da vidimo svaka dinja, otprilike kilo i pol. Lubenice, pola evra kilogram, dinja evro kilogram, idemo dalje da vidimo. Čega se ima? Stiže? Slatko, bac pogled, slatko. Slatko nego šta? Idemo dalje. E sad, nismo navikli na ovakav krompir. Oooo! Grande! Grande krompiros, brand iz Lefkasa sa Lefkade, a možda i drugo djelo. Ou! Mjac, mjac! Bravo! I, naravno, plavi paradajz, paprika, crveni paradajz. Puca od zdravlja! Nadam se da nije plastičan kao što smo kupovali u Nišu, Beogradu i drugim mestima, ono, toko marta, aprila, maja meseca. Tomato! Ajmo da vidimo! Daj, ti nama da pokažeš tu, da vidimo. O, dođi, dođi. Dobro! Very nice! Hit! Very nice! Kao ona iz Pomoravlja. Minijaturni paradajz. Majstore! Penida da je domata la pedija, penida! Penida da je domata! Džaba je domata, džaba! Džaba tomata, džaba paradajz. Džaba domata, džaba! Kako je prijatelj, dobro. Idemo dalje. No, Arnauto, no, Romanija. Dobro. Ovo je poznato. Što bismo mi rekli, čeri, priđi malo bliže. U žutoj da je. E. Ovre ko orah. Trešnje, dođe vam. Trešnje. Ima ih kod nas. Su malo jeftinije bila. Ali, brati, jula meseca trešnja, mislim. Izvolite. Nektarinja, breskva i tako dalje. Dobro. Trebam da fotografije, fotografije. Ima i ovde akcija. 2 evra. Trešnja. A malo i ti da probaš. Hoćeš, hoćeš. Ovakav ukus paradajza samo može ovde da se oseti. Ovako, spontano na pijaci. Znaju Grci, majstori su za trgovinu. I vratit ćemo se, kupimo kilo i po. 3 paradajza otprilike. Idemo dalje. 50 cents per kilo. 50 cents per kilo. Oho, bravo. Opa, veselo! Pomaranđe 0,70, tu mu dođe kao u Niš, ali, vao, nije to baš tako loše. Inače, ove pomaranđe su upravo sa Lefkade. Sezone paradajza, a cena 1 euro kilogram. A onda krastavac od pola metra, paprike i sve ono. Što manje više imamo je našim pijacama, ali i drugačije i nekako posebnije. A ne mora košta paradajz evra, imamo ga i puno 60 centi. E, kad se kaže Grčka, naravno misli se na masline. Sorry. Kad nema problema. Nema problem, ekstra kvalitet, domaća maslina. Eto ono da kupimo. A ljudi nasmejani, to je Mediteran. Živeli! Hello! Hello! Šta je ovo, ljudi moji?
Ovde na Lefkadi sve neki nasmejan narod. I vesel. Zdravo živo! Hello! Hello. For you? For you? Thank you, thank you, thank you. Opa, for you. Ja to filos. Za drugara, el tako? A dobili smo na poklon dve breskvice. Kaže for you, za vas. Je dobar narod. Ovaj paradajz breskve, ono začinimo, jedan lagani doručak vegetarijanski ovde na pijaci. I kebana, i lepeza. Ouu, šta to urade? Jesmo dom. Dakle, i breskve, i nektarine, i kruške, i evo se za 2,5 evra trešnje. I zaista može jedna šetnja kroz, jasos, šetnja kroz ovu pijacu, da bude jedan doživljaj za sve vas. Opušteno, ljudi moji, pa možda dobijete kao i mi, ovaj, zrđ, breskvice, nikomu. Bravo! Ekstra! Idemo dalje. 1 euro! O, breskve! 1 euro! Med. Tomato džaba. Zeleniš, ljudi, uobičajena pijačna gužva, ovo mesto preporučujemo. Bili paradajz turisti ili ne, svakako nije loše doći ovde. Za naše dame, jel da koje vole cveće, da im onako terase budu cvetne, možda je ovo dobra ideja, mada su cene poprilično više nego na cvetnim pijacama u Srbiji. Priđemo malo bliže. Pogledamo ovo cveće, svega 2x5, 10 evra. E sada, noć i dan, prkos, itd. Evro i po, prevedeno u naše pare, dakle 180 dinara, što je poprilično više nego kod nas. Dakle, ima ovde nekog cveće koje možda nemate u svojoj kolekciji i sigurno ćete izabrati nešto pravo, ali mora da računate na to da nije kao kod nas. Te Evropska unija, Grčka, kriza, itd. Sve skuplje, barem duplo. Ali je lepo. Botanička bašta. Naćete sigurno nešto što vam se sviđa. Ovde ima sigurno na stotine najraznovrsnijeg vrsta cveća. A cene nisu baš kao naše. Tu nema nikakve sumnje. Još nema naroda na glavnom šetalištu. U ovom mestu važi sijesta. Od 14 do 17 sati vreme je odmora i sve radnje su zatvorene. Hondos centar, parfemi, 50% snižanje, za 50% jeftinije. I za 50 evra može se kupiti dobar parfem. Ali to su one akcije. Od ranog jutra se iznosi sveža riba iz Jonskog mora. Možete da birate i riblja pijaca, i sveža riba, i morski plodovi. Evo jedan lokalni kafić. Hello! E, to ste Greci. Uvek nasmijani ljudi, mediteranski kraj. I to je ono od ranog jutra neko dobro raspoloženje. Od ranog jutra oni su uvek spremni da vam se jave, da vas pozdrave. Ima neke čaroli u ovom moru. Na Lefkadi do sada je bilo najviše Nemaca i Rusa, ali poslednjih godina sve više turista iz Mađarske i Srbije. Evo je centar
glavnog grada na Lefkadi. E sad je to prazno iz razumljivih razloga jer je jutro, a inače ovde sve vrvi života. Ovo je centralni trg i na ovom mestu svake večeri otprilike dešava se neki program, kulturno-zabavni program, i bude to zanimljivo. Onako prođeš, zastaneš par minuta i nastaviš dalje. Dakle, glavni trg u Lefkasu. Pešačka zona, restorani, poslastičarnice, pekare, mirisi se šire na sve strane, kafići koji rade uglavnom u večernjim i noćnim satima, Grci ustaju relativno kasno, spremaju se za još jedan radni dan. Inače, ovde je bukvalno živo, uveče je promenada sa hiljade i hiljade turista, stolovi se raspremaju za ručak, pošto je doručak u toku. Evo je zanimljivo, ove lančiće Grci prodaju na metar. Daj mi 30 cm, 40, 50, kolika je ruka, tolika je narufnica, odmah se završavaju i to ide, evo ga cm, ide na metar. U samom centru grada je jedna od najstarijih građevina ovde, je li tako? Tako je, ova crkva Partokrator, nalazi se baš pored Nacionalne banke, znači ako budete šetali ovom promenadom, ovo je da svratite sa desne strane, znači ako krenete iz pravca glavne ulice. Bogomolja koja datira iz vremena kada je Lefkada naseljavana, zapravo ova crkva podignuta na temeljima stare crkve. Lefkada je jedan od centara jedriličarstva u Grčkoj. Svi oni koji vole da jedre na otvorenom moru iz čitave Evrope, jedan deo leta obavezno provedu na Lefkadi. E, sada je ono pravo vreme za jedriličare. Obično pred veče pristaju u luku u Lefki, odnosno Lefkadu, glavni grad ovog ostrva. Onda svrate do neke taverne, prošetaju i noćivaju na jedrilicama, sutra se ponovo otisnu na more. Breakfast. Zašto treba doći u Lefkas? Iz više razloga, zato što je uveče jako živo na ovoj promenadi, što je mnogo sveta, što su nasmejani, dobro raspoloženi, što možete da osetite duh Mediterana, duh i ukus mediteranske kuhinje, od morskih plodova preko najraznovrsnih riba i uvek sve sveže iz Jonskog mora, zato što možete da pazarite suvenire kakvih nema na nekim drugim mestima, a možete i da okusite voće i povrće osušeno i spakovano u ove divne kesice, takođe i niz kozmetičkih proizvoda, ono, moć prirode, zato što možete da u toku jedne večeri doživite ono što možda čekate čitave godine. Glavni grad Lefkade, Lefkas, administrativni centar, trgovački centar, politički centar, nekad moće venecijanski grad, a danas ono, meka za turiste na Jonskom moru, Lefkada, čarobno ostrvo, i dođite, prošetajte ovim trgom, bit će vam sjajno.